E sad, moj gost, uvaženi kolega, ne voli da kaže da je legenda, ali kaže legende su za geografske karte. A on je zaista, aj kažemo, začetnik kontakt programa. Ne verujem da iko će to u životu bolje raditi od njega. I ko je volao da sluša i od doručka do ručka. I ranije one fantastične rock'n'roll emisije, uživao je u njegovom glasu, uživao je u njegovim stavovima, uživao je u mnogo čemu. I eto, on je danas, kao i mnoge legende, ajde sad kada ćemo na belom lepo. Ali, ne predaje se on i dalje, onako buntovnik, i dalje rock'n'roll čovjek u duši, a moj gost, Marko Janković, dobro dan, dobrodošao. Hvala Vladimire, bolje te našao, pozdrav svim gledalcima širom sveta koji gledaju ovaj tvoj program, koji sad, je interesantan, ja sam reče, jedan od njih. Ja reče da si, vidim, Srbin kaže koji stoji, pa to je majica. Srbin koji stoji, za razliku od bika koji sedi. Aha, ti Srbin koji stoji. Ja sam Srbin koji stoji. A si popušio lovu mira ili? Popušio sam odavno i zato više ne pušim, sad to prepuštam drugima. Dobro, i dalje si buntovnik, se protiv čega sad buniš? Pa bunim se protiv svega, pre svega bunim se, ako hoćemo da pričamo, mislim, ja ne mogu da pričam o privredi, ja ne mogu da pričam o pravu, ja ne mogu da pričam o raznim temama jer ne znam ništa, zato sam diletant, ali mogu i vrlo rado bih pričao o medijima, vrlo rado bih pričao o novinarstvu. E to postoji u Srbiji? Bunim se, pa znaš šta, sve, svuda kao sve postoji, ali je sve, znaš i sam, ovo što si rekao, ja jesam bio jedan od prvih voditelja kontakt programa u Jugoslaviji, ali ne prvi, nego drugi. Prvi je bio pokojni Batica Savić, koji je nažalost nedavno umro iz Radio Beograda, i on je napravio prvi kontakt program baš na prvom programu Radio Beograda, koji je bio tad u JRT šemi i najjači, cela Jugoslavija je slušala Radio Beograd. Što danas recimo nema ti kontakt programa? Evo, ajde. Svi se nešto plaši. Pa čega? Šta? Svi su, pa evo, šta je ta... Stičem utisak u onoj diktaturi Miloševićevoj, poznanstvima, navoda tu si imao, brate, kontakt programa, koliko si hteo. Ova priča danas zbunjuje ljude. Mi pričamo o raznim stvari. Ti znaš, ti si jedan od onih koji je, zahvaljujući kome je, recimo, taj Fokus radio, ja sam učestvovao s tobom tu, ali ti si ga počeo prvi. Taj radio je imao mnogo slušalaca i on je na kraju krajeva poslužio da se prosto jedna politika promeni, što je jako dobro, jer kod nas su bitne promene. Meni se ne dopada sa što sam čuo da će juče Dinkić da bude lustriran, pa sad nije, mislim, ne znam, ne lustriran, nego rekonstruisan. Rekonstruisan. I sad je, pola naroda sam slušao, sad je neka nova psovka postoji, kaže rekonstruisan ti mater, to je nova srpska psovka, jer je iznikla iz naroda sad, koji je bio željan zaista da se nešto promeni. Ali nije to moj deo, to je deo oni koji pripada onima koji su sad na vlasti i koji treba da izvrše tu rekonstrukciju. Ja im želim da izvrše zaista da što češće rade i da bude dobro, jer ja sam i prošli put kad sam gostao kod tebe to rekao. Ali ono što nam fali, fale nam slobodni novinari. Fale nam ljudi kao ti, kao ja, ajde da kažem tako, kao oni koji smeju da govore istinu. Što toga nema? Evo recimo Studio B da si nekada radio. Kako je to moguće da to... Studio B je mrtav, pa znaš ko sad drži Studio B. Drži Dragan Đilas, valjda, koji ne da ni da muva. Mislim, on je, nažalost, napravio preduzeće, ono koje je Đinđić počeo od Demokratske stranke. I šta je sad, sad skače i dere se, tuče svako ko ne plavi, ulaze sa handžarima u bus plus ljudi, kontrolišu šta se događa, Turci su preo. Pa ne, nego mislim, ja više ništa ne razumem. On se kao svađa da napada ga Željko Mitrović, oni su isti. Ja ne pravim tu razliku. Mene to ne zanima. Mene zanimaju, da, oni tamo prave neke farme, mislim, neke gluposti. Danas se ispira mozak. Ja kažem sad da država je ozbiljno shvatila put Evropu i naša država najviše vodi računa od svih zemalja o svojim retardiranim građanima. Kompletan televizijski program je njima namenjen. Mislim da
Svesno ili nesvesno? Pa, mislim da je to. Ali ti to zanimljivo, recimo, ovo je očigledno jedina vlast na svetu u istoriji, ne pojma, koja nema svoje medije, ono, stvarno... Nema, da, to je potpuno ludilo. Pa nije ni Koštunica imao, recimo, ja se sećam... Pa da, ali mogo na RTS-u nekada da. Nešto da kaže, ali... Mogo je, da, pazi, može svako da kaže, nije, ne treba da ima svoje medije. Država treba da ima svoj integritet. Država ne sme da se ponižava. Ponekad si i ti govorio, ja se sećam da kao neko mora da klekne pred Evropom. Da ne bi narod. Da ne bi narod patio. Ne, ne voli naš narod. Naš narod više pati kad njegovi predstavnici klekne. Pa gde to predstaviš, ej brini. Ne moraš, pa da, ali ne mora. Znaš, prosto hteo sam da ti kažem, ja polemišem s tobom. Ti si to rekao u najboljoj nameri i verovatno je i vlast tako mislila. A narod ne voli da mu se vlast ponižava, jer onda se on osjeća ponižen. On je već od same vlasti ponižen u prethodnom periodu. Pa dobro, ali knez Miloš ono odnoje glavu Karađorđu. Pa jeste. Sad baš da li se... Ne znam da to, mislim da to nije dobro i ta naša surevnjivost, ta mržnja. Pitaš me zašto ne radi. Pa ne dozvoljavaju. Dođe neki mali tamo pa me protera s Košare, sa ne znam ove one tu. Dođe mali koji radi za Udbu pa kaže ne možeš ti, ne ti. Ja ću budem ti, mislim. I šta sad ja kao, ja treba da se žalim vodovodu i kanalizaciju. Imaš savjet, mora da otvoriš svoje medije. Jedino to, ja ne mogu da otvorim ni konzervu, mislim, s onim parama koji ima. E, da, stvarno, ajde radio program, to je posto cirkus, to više ne liči uopšte na program. To nije televizijski, ništa, šta? Ne, ali makar na to radio si mogao negde neki taj kontakt, tu danas nema. Zašto je reći radio Beograd, nema kontakt program uopšte? Pa nema, zato što, pazi, o radiju ne brine, ni Tijenić, ja mislim, ni niko ne brine o radio Beogradu. Nema ni para, pa jest. Mora kao tu da postoji, ne može da se zatvori. Jer mi nismo Grčka, valjda, ne znam šta je u Grčkoj zatvoren državna televizija. Državna televizija, kod nas to ne može. I ja se slažem, ajde i ne treba, što uopšte državne institucije. I ovo je dobro što su rekli ljudi sa vlasti da ne treba prodati Telekom. Stvarno još Telekom da se proda, pa onda nek ide sve dođe. Ne treba. Nešto država mora da zadrži. Da ima svoje, tako? Da pa mora da ima svoje institucije i mora da... Ne sme država da prodaje ni hranu. Ja sam protiv ovoga što je uradio, recimo, Vučić. Meni se ne dopada, on će se možda naljutiti. Ja sam ga kritikovao, uvek i hvalio kad je trebalo, kad nešto lepo uradi. Što je doveo ove šejke da kupuju zemlju po Vojvodini. Ne znam dok li to stiglo i da li će to stati. A naša zemlja, oranica, ne sme da se prodaje. Nikada. Mislim, da, ako oni u zakupu zemlju? Pa to je zakup na 100 godina. Koliko ona pa... Mislim, naši ljudi radi. Pa za 100 godina niko neće biti živ. Ne znam, mislim da to nije dobro, ali nije moje da, moje je da kritikujem kao građanin. A ostali deta, građani... Deta, evo, ti sad izneo to, možemo da složimo, ne složimo, ali gde je ta građanska samosvest kod naših ljudi? Evo, ili posebno kod novinara, na primjer, kad govorim baš o Vučiću. Svi sad njega tako doživljavaju kao nekoga koji je najmoćniji u državi, šta ja znam. Nije, on je sam to uradio i to je super. On je jedini ali, koji je rešio... Ali zašto nema u našim medijima kritike prema njemu? Njemu je potrebna kritika da bi on opstao kao normalan političar. Ako od njega napravimo Đilas ili ne znam neko ko se uspava, mi smo ga uništili vlast, onda generalno jer nemamo nikog. Što ja da pravim sad novo, ja Dinkića imamo davno. Dinkić je hapsio Raju Rodića samo zato što je ovaj pisao o njemu ono što treba, mislim što je bilo što je, isti, bilo. Što je nažalost bilo isti. I sad njega koristimo u vlasti koju je narod doveo, ali nije narod Dinkića doveo. Dinkić je bio kolateralna šteta jer je mogla bez Dinkića ova vlada se napraviti. I sad može da se rekonstruiše. Nemam ja lično ništa protiv njega, ja se u ekonomiju ne razumem, ali narod sav ga ne voli. Što znači da je to... Ali gde je ta vrsta straha da se ti plašiš sad svakog ovde? To je strah. A pazite, recimo, evo konkretno, ajde, ovaj Đilas je stvarno se ponašao tako kako se ponašao. Baha to se ponašao, užasno. Vučić niti mi je ikad ništa rekao i opet ne smiju da napišu ništa protiv. Zašto? U čemu se radi? Pa ne, ja mislim da je korisno da se svuda vlast i Obama se kritikuje u Americi. Pa što je normalno. Iako narod lepo živi i ne ljuti se Obama na kritiku. Mora da postoji kritičari vlasti. Ali ne samo u komunističkim emisijama, nego ozbiljni analitičari koji kritikuju. Ne narod koji kuka ono, ja, o meni ne... I ono što si ti rekao, to mi se sviđa kod tebe, ali to i ukini. Ne dozvoli da narod svoje lične probleme iznosi.
Ja neću da pričam o svojim ličnim problemima, uopšte, ne zanimam. Ja sam ovdje došao kod tebe i ako ima milion ličnih problema, došao sam da iznesem opšte probleme koje nas tište i da pomognem ako mogu u domenu onog posla kojim se bavim čitav život. Susreću ljudi još na ulici, onako pozdravljaju. Pa, pitaju me svi, to je dobro, ja mogu da se vozim bus busom. Od Turaka moram da se čuvam zbog tih karata. Šalim se, naravno, ali samo upadaju, daj kartu, daj. Ono, ko Bruce Willis kad na svakoj stanici po dva. Ko Bruce Willis kad uđe u kompjutersku radnju i vikne die hard, mislim. I onda se ja plašim ali narod je sasvim divan. Pita zašto vi ne radite. A duga je priča, šta da... Možda da probaš u bus plus. Da, jedino da se zaposli kao... Evo, pre neki dan sam čitao... Pa oni vjerovatno nisu plaćeni, sad će da ih isključe, mislim, nemam pojma. Pre neki dan sam čitao, boga mi sad, koji poslovi se razvijaju, hoće budeš čobanin, 80.000 dinara plata, budeš čoban, čuvaš krava. To je dobro, da. To je baš fino i kamo lepe sreće prozivaš, što da ne. Čuvaš ovce i učiš da bleješ, mislim. To nam bar nije teško. Pošto smo navikli, da. Ali zaista, Vlado, kad si me pitao generalno, ja mogu da iznesem jednu svoju ideju, generalnu, koja je mnogo važna da bi društvo išlo naprijed. I da bi, recimo, političari sada mogli da krenu dalje. Mi se vrtimo oko toga, odlično, Vučić je uhapsio, ne Vučić, nego je oslobodio državu i dao joj mogućnost da uhapsi neke ljude, ali posle ih su ih pustili, ne znam, ovo i ono. I to je sve nešto što narod ne interesuje. Narod bi više volio da je ta lova koja je oteta na nepravilan način nekako došla u državnu kasu i bila ravnomernije. Ono što se i nudi, sad kaže nova vlada, će da rekonstruisana da ravnomernije podeli narodu prihode da bi narod mogao da živi. Zaista narod interesuje samo pođi od sebe. Narod interesuje kako će da preživi. I to je tačno. I to je najvažnije sad od svega. Zato je narod ostaje osjetljiv na krađu, ali aj sad, pre nego što uključimo nekog, pre neki dan se javio čovek ovde za Kolubaru, pa priča kakav je tamo lopovluk, pa opono, ja ga pitam, pa dobro, ajde sad, evo, pošto vi to sve znate, što niste, jer biste vi to radili, kaže bi. Kod našeg naroda izgleda taj problem što ljudi kritikuju ove što kradu. Dok ne dođu do vas. Pa ne, ali njemu je krivo što on je tu da on krade to. Pa ne, to je loše. A evo zašto. Mogu sad samo da ti ovo, osnovnu misao koja mi je u glavi neprekidno, a koja je jeres, zbog koje ja ne mogu ni da gostujem na medijima, sem kod ljudi časni kao što ste, nigde ne mogu ni da se pojavi. A to je moj antititoizam. Josip Broz je umro 1980. godine. Nikoga do dan danas nije stavio u kontekst istorije. Još uvijek pola naroda priča, jao, Tito je bilo je divno za vreme Tita, ovi drugi kažu i posle Tita Kita i ne znam ovo i ono. Tako da su podeljeni ljudi na to, na Tito iste. Drug Tito je po mnogima bio zlikovac protiv srpskog naroda koji je pobio mnogo ljudi, to su činjenice. Ali jedan ogroman broj ljudi ga obožava. Istorija obožava ga zato što su njegovi ljudi trenutno u UDBA i oni su raspoređeni po mediji. Brozovi, sinovi Brozovih uvlakača, da ne kažem onu prvu reč koja ide ispred tih uvlakača, znači tih poniznih slugu, su mnogo opasniji danas nego oni. Jer su živjeli u bahatim porodicama. A kako to da u svakom sistemu, koja god je vlast u pitanju, ti ljudi nepogrešivo znaju da je da se prestroje? Pa naravno, zato što rade, oni su, pa kod nas pola ljudi radi u policiji. Mislim, neverovatno, svi rade za policiju. Samozvan. Ne rade oni što ih ne, nego ima i samozvan. Ja ću da prijavim. Najviše su volili da prijavljaju. Mene komšinica prijavljivala što držim neprijavljen televizor, mislim, a ja je zvao da popije kafu kod mene. A ja imao neki mali ovoljski televizor. I nismo prijavio? Mora da, kaže, ti nisi prijavio. Bravo, ali ona pošla. Malo djecu imao, nisi imao kintu, znaš, ono kao ja neki mali televizor, onaj neki univerzum kupio da gledaju djeca crtani. I pozvao jadnu ženu da, da pije kafu kod nas žena. Revnosno poštuje zakon. To je, znači, Josip Broz, prvo što treba da uradi ova vlast, da poradi na tome, da se istorija rekonstruiše. Naša istorija koja nije pravilna. Vuk Drašković je napravio zamešateljstvo do bola. Prvo je kao glumio neku opoziciju, posle rekao predajte Kosovo, šta je sve radio? Napravio totalni haos. Ja sam inače ideju kad je Vuk Drašković u pitanju da se dogovorimo i da mu poklonimo sve knjige koje napisao. Pa
da, da pročitam. Sve, ali sve, ove sve primjerke. Pa da, da, pa ne, i da i kažemo, evo, Vuče pokolo. Pa ne, pokolo. Ne, strašno. Pazi, omladina, u Kragujevcu, ne znam, ja sam rođen. Svi su oni trčali za Vukovića. Ja sam bio na mitinzima, ja ga najavljivo, ja vodio. Mislim, znaš, dok nisam shvatio i provalio, da je sve prevara. Ajmo sad, pošto je nova vlast časna, da tako kažem. Možda još uvek se ne snalazi, najbolje teško se u ovoj zemlji snaći, pored ovakvog naroda i građana koji su zaista sluđeni, nesrećni, a dobri u suštini. Hajmo da prvo, znači, rekonstruišemo pamet. Hajmo da, napravimo medije slobodne, znaš koliko ima klinaca, Vlado, koji su, eto, kao ti si bio dete za mene, koji su na neki način hrabri, otvoreni i krenuli. Zašto ne bi se drugi ljudi kao ti regrutovali i napravili? Pa jedva čekam. I pričali. Je, kamo lepe sreće. To, ali nemamo takve klice zato što se boje. Ja inače strašno volim konkurenciju. Pa boje se za posao. Pa naravno. Šta će jadno? Nažalost je tako. Ja imam dva divna, sam čuo sad klinca Darko i Marko, moram da ih pohvalim javno, ja ih slušam nekad. Čak na B52 stanici oni radi. I ne slušaju verovatno ništa, verana, nego radi. Nego radiš, ne pane na pak. Yes, nima što kaže narod, poštovanje, dobar dan ako imamo nekog na vesi. Dobar dan, Đuka. Veliki pozdrav za tebe i naravno za Marka Jankovića, koji je nekad nama bio svetlo na kraju tunela kad smo bili klinci. I ne Izvolite. Ne mogu da verujem, Marko, da si došao na takve grane da više ne pušiš, jer si stvarno prepušio. Pa krhke grane, pa ne, popušio sam na vreme, ja sam za razliku od drugih znao kad treba pušiti. Ja bih volao tebe da čujem, stvarno, prvo da ti kažem, nisi u pravu za Vučića. Vučić sam sebe kritikuje, znaš, za razliku od drugih, veruj. Pa dobro, ali... To da ne imam ja pravo da... Nemojte vi da se ljutite što će Vučić da bude ljut na mene, baš me briga. Samo kritika je jako fina stvar, ali... I ja sam Vučića kritikovao i kad se odvojio od Šešelja i baš sam onako stao za vrat da je imao pravo da se ljuti na mene, puno pravo, a posle je rekao kao ti možeš da budeš naš istaknuti član, ja sam rekao izvini, ali ja više neću biti ničiji član, hoću da budem slobodan strelac, tako da ja imam puno pravo da ga kritikujem i znam da se on neće ni naljutiti, a i da se naljuti, baš me briga, navikao sam na to. Tako vam je to u životu. E, Marko, volao bi iskren odgovor da stvarno mi kažeš koliko osjećaš da si prevaren, iako si izuzetno inteligentan čovjek, jer ne može da bude duhovit neko ko nema dovoljan IQ, hoću da kažem. Hvala, naravno, nisam, ne osjećam se prevarenim uopšte, ja nemam problem sa tim. Nisam ja prevaran, ja sve znam, nažalost. Ali to moje znanje ne delim sa narodom. Ja bih hteo da ga delim kao i vlada sa narodom u nekom programu. Ja bih hteo da mediji budu slobodni i da ja narodu kažem ono što znam. Jer bi onda bilo mnogo lakše komunicirati. Onda ne bi gledali razne Soraje i Stanije i ne znam kakve Filipe, nego bi gledali normalnu televiziju. Gledali bi od čega žive ljudi. Onda bi se posvetili nauci, kulturi, nekim stvarima. Eto, kad smo već kod tih reality, a meni je to bilo strašno zanimljivo, čovjek koji sad kritikuje ovu vladu da rekonstrukcije i deluje, kaže, kao reality, govorimo o Đilasu, on je prvi začetnik reality, on je vlasnik tih licenci. On je prvi začetnik preduzeća, zapravo začetnik je bio Zoran Đinđić, on je pokojnom Pekiću, da ne ponavljam to, govorio sam više puta, rekao da on hoće da napravi preduzeće od Demokratske stranke. Jadnik nije stigao, ubili su ga njegovi i napravili preduzeće, završili. Mislim, evo sad Đilas ima preduzeće i malo je ljut na preduzetnike koji ne donose dovoljno prihoda. Ne donose dovoljno. da, i onda mora da juri hanđarom, mislim, ali to je to. I sad, kakvu ti stranku imaš? Ti nemaš konkurenciju sad SNS. Ali, pa to je možda čak i opasnost. Da se obrazi, pa naravno da je opasnost, jer ti nemaš bar dve stranke, jake, dobre, podjednake bi bile. Nego nemaš. Ti sad imaš SNS zato što je Vučić pošten do sad. Ako ga ne pokrene neko iz sveta, što kaže neko, kod nas velike su pare, pa onda ja se nadam da neće, jer je doživeo svu vlast koju je mogao i nadam se da neće više da hapsi ovako ljude, nego da će da dozvoli da se ti ljudi procesuiraju zaista iskreno i da im se oduzme imovina koju su nezakonito stekli.
da se ubaci u, pa, oni su u budžete Srbije. Pa jesu, Vlado, ali oni izlaze. Ovaj je, pa dobro, mora, ne mora. Gde je ovaj promenio 12 miliona eura da u dinarima? Ali sud je donao tako odluku. Na koje to menjaš? Pa ne znam, to sam ali ne, stvarno, ovaj, objektivno, ovde, to meni, to je možda to druga tita ostalo. Što ovde ljudi smatraju da je pritvor kazna, pritvor pravuduš? Ma kak, pa ne, ljudi su se radovali, znaš ko malo deca se raduju, što je zatvoren neki tajkun. Ništa, ja od toga nemam. Ja sam čovjek pristalica da, taj pritvor bude uvek u glavnom kućni. Daju ti na rukovicu, na nogu, sedi kući, tu te držim, kad te zovem na sud, ti dođi. Ali ti umeđu vremenu oduzmo imovinu, e, to je da. Koju nisi stekao zasluženo i onda moraš tu na nogu da prodaš da bi unovčio, da bi zaradio neku kintu. Pa da daš imstvo. Što je to fina. Pa mislim, to bi bila fora. Jeste. Da imamo što kaže narod, ali imaš neko koštovanje, dobar dan. Pomaže Bog. Bog pomogao, izvolite. Zdravko Šarić, kraj telefona. Pozdravljam tebe, Vlado, i pozdravljam ovaj legendarnog novinara Marka Jankovića i imam ovaj pitanje ovaj za njega. Ali prethodno, ako može, i ja bih iskritikovao ovaj Vučića i SNS. Ali ajde, ako može brzo. Dobronamerno, evo, što brže. Kritikujem SNS i Vučića što neće da ovaj raspišu referendum što se tiče Evropske unije i što nas ovaj guraju uporno u Evropsku uniju, a čak ni da ne pitaju narod. Do. To nije u redu. U redu. Ovaj. Samo mene zanima zašto da raspišu referendum kad nama niko nije ni ponudio članstvo. Tako da ne znam zašto bi bio referendum. Zbog toga što znaju da ovaj oni nas neće da prime ako mi ne potpišemo. A zašto se onda mi izjašnjavamo ako nas neće niko da primi, ne razumem. Malo je kontradiktorno, valjda se izjašnjavaš kad ti neko nešto ponudi. Evropska unija, nažalost, Zdravko, i nema nikakvu alternativu. Mislim, pa nema, ali vidiš i sam, ali ni ona nije, nažalost, alternativa. Tako da je to duga priča, ali mislim da mi ne treba čak o tome da pričamo, jer niti smo dovoljno kompetentni da razmišljamo na taj način, jer nema ništa. Da smo mi imali alternativu, neki ruski savez, kao što je nekad nesrećni Milošević pričao, kao kaže, ovaj, da je trebalo da napravimo Rusija, konfederaciju, Rusija, Belorusija, kako konfederaciju, niti se graničimo s njima, niti imamo veze. Znaš, to su priče, sve za malu decu, gubimo vreme, prolazi nam vreme narodu, narod da, nema... Da, ali oni govore, učinit ćemo sve da uđemo u Evropsku uniju. Pa dobro, to kažeš deklarativno ovako. To su priče, jeste, nismo učinili sve da uđemo u Evropsku uniju, nismo se još ponizili, nismo predali ovaj, ništa, nismo rekli, priznajemo Kosovo, nismo rekli. Nismo predali Kosovo i daj Bože da nikada... Nismo ga predali, ja mislim da ga od ove vlasti niko neće predati. Ne samo da ne sme, nego i ne želi sigurno. Ima ono pitanje, ajde, Žarko. Da, imam pitanje. Čuo sam da radite na jednoj radio stanici, pa na kojoj, ako možete da mi kažete. Pa imam jednu jedinu emisiju, imam na Beogradu 202, nedeljom uveć od 10 do 12, zove se Rock'n'Roller. Beograd 202 čuje se po celoj Srbiji, po celom svetu i sve više imam slušalaca i to mi je drago. Nedelja od 10 uveče do 12. E, kad smo kod Rock'n'Rolla, ovi mladi bendovi, jel ima to šanse? Ja, Vlado, što je dobro bilo sad, bio sam u Grinovcima pre dva dana, u subotu uveče. Mladi ljudi su se potrudili da naprave u Grinovcima Ugrin Fest. Jedan rock and roll sa klincima naši. To je toliko lepo zvučalo, to je toliko dobro da sam ja onda preporučio i prekoradio svima da svaku u svom ataru napravi jedan rock koncert. Da se na taj način malo borimo protiv, da kažem, moram izraz da iskoristim, poseljačenja, bez vređanja naravno seljaka kao paora, jer seljak i paor za mene nije isto, za mene poseljačenje je gradnja farmi bez pokrića, mentalnih farmi za mentalno ispiranje
mozgova nesrećnih građana. Razumemo se. Da. A ovaj, jel ima budući rokera u Srbiji ili i u svetu? Ima mnogo dobrih klinaca i u bivšim ovim državama oko Srbije i Bosna je dala, ima mnogo finih, ima grupe samostalni referenti, SARS, naši koji kritikuju stvarnost, koji su jako dobri. Ja ih obožavam. Imamo dobre klinice, imamo divan narod. Samo što je narod nesrećan i sluđen. Nema medije, vlada. A sad reče malo pre, baš to ima po celoj bivšoj Jugoslaviji. Šta mišu, evo, sve se više javlja ta ideja da neki taj... Ne. Da neka Jugoslavija nova mora će se praviti. Ma kakvi? To je ta komunistička ideja koja je bila vršena je dezintegracija. Ne mislim to, nego u ekonomskom tom nekom smislu. Ne, vršena je dezintegracija Jugoslavije da bi ostali na vlasti komunisti. E sad hoće integraciju, pošto su svim državama ostali komunisti na vlasti. A šta misliš iskreno, ako će moći recimo Srbija, Hrvatska samostalno ovako da totalno deluju ili će morati da se da prave neku vrstu saveza? Ma samostalno, ma ne, savez ništa ne znači. Prvo, savez taj ne može se napraviti, postoje recidiviti. Mislim da govorimo o ekonomskom savezu. Znači. Da, ali bilo kakav savez je, onda se pretvaraju politički. Ako je ekonomski, kakav savez ti sa Hrvatskom možda imaš kad nećeš doživjeti recipročnost nikad. Nikada neće biti srpska preduzeća u Hrvatskoj. I obrnuto hoće, da, evo već je napo odavno, da. U tome je što, zato što smo mi hendikepirani. Ja uđem u autobus, on kaže sada je stajalište, sledeće stajalište. Pazi, u svim prevozima, stajalište. Ali pazi sad, ajde stajalište. Ja dođem, sledeće stajalište, železnička stanica. Što ne kažu onda vlačno stajalište, sledeće stajalište. Mislim, to su neke sitnice, ali narod ne vodi računa o jeziku. Uništava nam se jezik. Crnogorci nam zabranjuju sad jezik. Sledeće stajalište nam je Trešnjevac. Pa da, ajde. Da prinesi. U Trnju. Tako da, znaš, treba poraditi pre svega na medijima, na otvorenosti, treba ohrabriti mlade ljude da rade što više samostalno. Ne iz jednog centra moći. Mrzim vesti koje dolaze samo od Tanjuga i od Bete. Ili od Bete pa od Tanjuga. Zajedno. Ajmo da radimo vesti. A ko šta vreto to? Valja uložiti? Pa ne, ali što ne bismo radili vesti samostalno na osnovu onoga što smo videli. Pa da svaka i radi televizija. A koliko ove društvene mreže pomažu da se ljudi informišu? Pa mnogo pomažu. Ja mislim da je to divna stvar. Ja nisam od onih koji su fobični na kompjuter. Evo, naprotiv. Ja sam matematičar po struci. Meni je to prosto. Ja sam opčinjen kompjuter. Sada je nepoznatno rešiš. Da, ali kompjuterima sam opčinjen sam samo u smislu sprave, kao pegla, kao da, recimo, ispeglam i ugasim. Znači, ja kompjuter upalim, odradim šta mi treba i ugasim. A ne da sedim sad neprekidno uz njega i da hoću da idem napolje da igram futbol. Kako to tumačiš da se više ljudi druži preko društvenih mreža, ne ide da igra futbol u kafanu? Zato što su, to im je lakše. Zato što prosto idu linijom manjeg otpora, nemaju para. Kako da idu u kafanu, izvini, znaš koliko im treba para za kafanu? Mnogo im treba para. Nesrećni su ljudi. Kako skuvaju kafu? Oni koji idu u kafane kao što je onaj mučenik otišao tamo na te splavove, oni još dobiju batina ako pogledaju neku devojku. A treba gledati devojke. Nije on pogledao muškarca, pa da se drugi muškarac naljuti, nego je pogledao možda dobro. Ali ne smeš da ga ubiješ tako. To je mučki. Prvo kad neko padne na zemlju, ne smeš više da ga diraš. Ako si ga oborio, tukli smo se i mi, pa mi neko pusti čorbu, ja mu pruži ruku, kažem jači se, šta da radim? Pretuko me čovjek, kaže, dobro, ne tuče me dalje. Sveći put ću ja tebe. Pa možda ja tebe, možda i neću više ni imati prilike, jači si, ali to je pošteno. Ali nemoj da me biješ do smrti. To radi Englezi. Ja, kako tumačiš ove naslove? Ne znam da se čita novine, pa kaže Subotica ubila sina na spavanju. Ovaj ne zna gde ubio je u Svilajncu majku i oca. Nesrećan narod, gleda glupost. Gde smo to došli? Pa ne znam, to što je nesrećan. Više ima, veruj me, eto, ja sam malo po Americi, muvam, više ima ovde problema i težih slučajeva nego u Americi. Iako je Amerika toliko velika. Ima i tamo gluposti, užasnih, ne, tragedija, ono, masovnih ubica. Ali ova mala zemlja ima to sve vlada. A to sve ima zahvaljujući tome što je ta omladina prvo nevaspitana,
Mnogo mladih nije stigao niko da vaspita zato što su jurili. E to u socijalizmu nije moglo baš. Pa jurili su za posao. Pa da, ali nije taj socijalizam zaslužen ništa, on je bio tad uspon. To je socijalizam. Ali se znao neki red, složit ću se. Pa znao se, ali je tada to bilo tako vreme, ali su sve socijalističke zemlje propale. Pa jesu. Svi narodi su propali. Zato što niko nije čuvao, nema kapitala. Ti, ako nisi, ako ovo nije tvoja novina, ti neće da čuvaš, ti će da baciš. Ako ovo nije tvoj sto, ti ćeš ga obrisati. Ali govorimo ovde o nekom vaspitanju omladine i društva, a i sad pogledamo sve socijalističke zemlje, sport, njihov futbol. Pogledamo. Dobra, jedina stvar kod socijalističkih zemalja je bila ta socijalna pravda koja je bila, eto, mi smo mogli kao u Bajagi da dobijamo stanove u Brozovo vreme, ali nismo ne dobili. Mi smo te stanove kupili, oni su nam oteli. Farmericu u Trstu. Pa mi smo to kupili, da, oteli su nam pare još na vreme za to, pa je izgledalo kao da smo dobijali. Žališ ne u nečemu bivšu Jugoslaviju? Pa ne, žalim samo tu veliku zemlju zato što je ona bila velika i bila je moćna. Ja sam u JNA služio vojsku u Zagrebu i to mi je sve delovalo onako i pozatno. Žalim što deca ne idu u vojsku i dalje. Ne zbog toga što sam militantan, naprotiv, ja sam jako ono, peace brother, peace pacifist potpuno i kao roker, ovaj, bio sam dete cveća 69. ali... Suprostili se rat u Vjetnamu. Da, e, jesi demonstrirao za peace, ovoga peace, Čombea, jesi, nisi? Pa ne, nisam baš za te, mislim, nije me zanimljivo. Bilo u našim ja nisam ni Che Guevaru volao mnogo, da budem iskren. Nije me, nisam volao nikako te militantne tipove, ali vojsko našo bilo korektno, fina. Ja sam bio novinar u njoj i volao sam da putujem po jedinicama. Si radio, dozvolite da vas obrlatim, odnosno da vas obratim. To nisam radio, nisam ovaj, se posle bavio time. Profesionalno ovaj, sam u vojsci radio. Međutim, novinarstvom sam se bavio i želeo bih da se mladi ljudi, novinari, divno je što smenja neki Manjo Vukotić tamo koji je bio glavosličan i je dao da se piše. Ja sam čuo da je zabranio jedan intervju sa mnom, rekao mi čovjek koji je napravio intervju, kaže ne mogu od Manje da objavim. A ko je taj Manjo koji meni zabranjuje intervju? Eto, uvalio je to preduzetnik. Ne znam zašto večernje novosti su u takim dugovima da je to strašno. I da jedan takav list sa takvim, takvom tradicijom je... Ne, ali uopšte koliko se ljudi osuđuju, kako su drski da te zabranjuju, da ti... Nema zabranjivanja. Mi treba da ohrabrimo mlade ljude, se bave novinarstvom, da bude zdrava kritika. Ne kritika zarad kritike. Ne mogu ja sad kažem, kriva mi ova vlast, generalno, još šta sad. Ova vlast je tek došla, zatekla je sve ono što ne valja, trudi se, neki se trude, neki se uopšte ne trude, neki se trude da samo zadrže svoje. Ovi i da još višu nazad. Pa jeste kao daj da maznemo nešto, daj ovo malo. Ne, ajmo da radimo da to bude radno mesto. Predsjednik vlade, to je radno mesto. Da ti ne bi stajao neko nad glavom, raščisti priču oko Ferčetu, hajde vidimo šta je bilo, pa onda ti i ovdje dalje. Raščistio sud, tužilac se nije žalio. Jako, da, i sa zagrađaninom i bez zagrađaninom. Ali ja ne znam više ko je tu, ni vlada Cizelj, ni ovaj, ni onaj kriv. Ali što ostalo je da visi u vazduhu. Poje Vuk Magarc. Poštovanje, dobar dan. Dobar dan, Đuka, draga, na telefonu. Da li si dobio poruku preko e-maila Naša kafa? Moram da priznam, nisam još, zato što ne mogu da dođem do maila, ali mislim da ću do sutra uspjeti sve da dobijem. E, dobro, ja sam preko te poruke postavila Marka Jankovića i želela bi da se seti Draga sa Zvezdare, ako se seća. Stalno sam se javljala. Sa Zvezdare, a da, kako ne, u moje emisije, da. Jeste, Marko. Poštovanje, draga. Mnogo mi je drago da vas vidim i ovaj, volela bi da ste opet u nekoj takoj emisiji. Pa eto, sudbine Vladi Đukanovića moje su na neki način, iako smo mnogo, mnogo je veliki jaz u godinama isprepletane. Da. Stalno se nešto, ovaj, susrećemo i skidamo s programa i na program i neko nas maltretira, ali eto, dobro je. Marko, hvala, ja se potpuno slažem sa vama, sa ovim bogatašima. Ima 20% bogataša koji su na grbači naroda stekli tu imovinu i potpuno je ispravno da se oni kako tako da im se oduzme. Ali gospođo taj... draga, recimo ljudi ne znaju, uopšte nije malo imovine uzeto, pa čak ni Mišković. Užasno mnogo. Pa jesi, Đuka, da ti kažem nešto, šta se događa recimo u sudovima, one takse onolike koje se naplaćuju. Ali morate da razlikujete, postoji
takozvani redovni sud gde Mišković ne dolazi, a on je u ovom zorganizovani kriminal, to je specijalno sud, to je specijalni sud i ovaj tu po zakonu o oduzimanju imovine stečene organizovanim kriminalom, njima se pre postupka oduzima imovina. Gde se ta imovina stavlja? Ona se stavlja u depozit državni, deli već sve ide, nešto se rasprodaje. Samo tu postoji jedan mali problem, a to je šta ako oni uspiju na sudu da se izvuku i da prosto budu nevini, da nema osuđujuće presude, onda mora da im vratite to. Pa znaš šta, dovoljno je da sadašnja naša vlast spreči da se više bogate, pa i to je nešto. To se zakonima radi. Evo, hvala gospođo draga, da nama zakoni kvalitetni. Ljudi ne shvataju sad razliku između socijalizma i kapitalizma. Napravo, ljudi treba da se obogate, ako se zaista iskreno obogate radom, kao što se obogatio Bill Gates. Uviš pravi gazda, brate. Obogatio se Bill Gates koji je sedeo ovako škilje u kompjuter, napravio sve i sad na kraju vratio svu lovu. Ka šta će mi toliko pare? Obezbedio se za čar... Ali to je bogat. Eto i Rockefeller, on je prodavao jabuke. Pa i mali Marko je nosio gajbe, sećaš se, ali one gajbe od po 200 kvadrata sa dedinjom. Pa jeste, da, bili su te. Su bile jako lepe, da. A inače, to mi je zanimljivo, evo, čitao sam baš neki bogataš, 3 milijarde, koliko ima, strašna neka cifra, i sve je to dao i otišao u negde na neku livadu, Amazoniju, tamo da živi baš dobri. Pa ne, postoje ljudi koji su zaista hedonisti u pravom smislu te reči. Kad stekne neki novac pošteno, on hoće malo i da se provede. Život nije beskonačan. Pa naravno, život nije beskonačan. Treba ići. Ja sam srećan što sam išao, uspeo sam da odem i na Bahame da vidim. Meni se to sviđa. Bio sam u Plavoj laguni. Baš me briga što nemam para. Ali nekako sam dospeo. Čovjek treba da ulaže. Ima ljudi koji rade. Stalno zidaju nešto. I stalno grade i onda umru. I onda neko drugi to koriste. Ajmo malo da živimo. Evo je nagrano. Šta bi Marko radio ti sa 1 milion evra? Trošio bi na putovanje. Ne, kupio bi prvo stan koji nemam. Pa bi onda trošio na putovanje. Imam neki mali, ali nemam ni za jedno dete. Ali nije ni važno. Kupovao bih, putovao bih, brate, išao bih na Havaje, volim da vidim havajske gitare. Ne smem da pominjem havajske devojke, možda žene slučajno. Gledaj, šalim se. Kupio bih Havajku pošulju. Havajk, da, ali volim to. Budeš Nick Slaughter. Na putu, da, i to je put do Japana. Volio bih da vidim Tokio zbog tehnike koju volim. Tamo je najlepša tehnika. Skupa je, skuplja nego u Kini, ali je mnogo lepša. To treba vidjeti. To je najbolje. Tokio je divan grad. Pazi, za toliki zemljotresi nesreće i on se opet diže. A matematično se vidim da će ovaj arapski konzorcijum fabrika mikročipova pravit će se u Srbiji. Vidimo da počne danas razgovor. Kako ti se to čini? Pa, znaš šta, sve što doprinosi napretku svesti, mnogo je važno. I mi treba da se osvestimo. Samo da ne gledamo ove tuđe nesreće, da ne gledamo da su se uzeli ovi, što kaže baba gleda pornić, kaže čekam da vidim da će da se uzmu. Nemoj to, ajmo da ne gledamo, mislim, pa ono zašto gleda do kraja. Mislim da ne treba... Da će se završiti venčanje. Pa da, to je stari što sam, imaju singuroze. Ali hoću da kažem, ne treba da hajmo da živimo malo, ajde da zarađujemo i da trošimo. Ajde da radimo pošteno. Hoće narod da radi, ali se osjeća prevaren. Nije tačno da ne bi išli. Pa ide giš li bi u čobane? Pa ja bi još tu, koliko plata što da ja. Čuvaš ovce, pazi, zaviko si na te ovce, svuda ih ima. Pa dobro, mislim, sad, ali to je častan posao i to je jako... Blej, znaš, recimo, ja sam zbog blejačine naučio kompletan govor ovac, mislim. I kako ide? Pa blej, ne prekim. Kad me neko pita šta radi, šta radiš blejim? Pa ne mogu sad da te učim, ne, to je dosta težak jezik, ali nauči se. Ali je, mislim, lep. Znači, nije toliko teško s ovcom da se to razumeš? Ma sve. Pa s ovcama je najlakše. Pa evo, pitaj mnoge koji sa ovcama rade. Da, evo, blizu se kraju. E, morate pitati malo i za sport. Znam da ne pratiš sport. Nisam, slab sam, tu sam tanak. Ja, jednom prilikom si mi je rekao da to navijam za Saragosu. Što za Saragosu? To si onako tresno. Pa ne, bilo je Saragosa mnogo dobar klub i bio je dobar trener, naš...
nego kako se... Kupac uzeli? Radomir Antić? Antić, najčuveniji. On je Atletico Madrid, ne znam da bi bio Saragosa. Saragosa, mislim da je baš... Ovi jedu, ili tako nešto posle. Ali dobro, nije ni važno. I kaj, Marko, kako najveće za Saragosa? Što ne voliš ove boržujske klubove, Real? Pa ne, znam nisi, znaš šta, ja sam volio fudbal da šutiram, onako sam da igram. Nisam ja navijač, zato što smatram... Jesi navijač za Partizan? Pa navijam, da, za Partizan, to je i moj otac i sin i verovatno će... Vojska, šta je? Ali je, ne zbog toga, nego kao ono, Ćale mi je navijao za Partizan, pa onda ja hoću tradiciju da zadržim, to je bilo. Ali u principu, kako ti kažem, ja... Nemam želju da budem fan tih šutirača, lopti i raznih. Ja više volim da se bavim sam nečim, pa da ne mogu da izbjegnem tu, pokušam da izbjegnem maskipnozu. Jer sam gledao tih 60-ih godina kad sam bio u Engleskoj navijače koji su cepali vozove, kidali tučari. Engleski navijači su mnogo gadni. I te tuče do smrti. Jer ja sam gledao tako mirne i fine Engleze po diskotekama, odjednom je jedno izbila tuča i onda dok nisu ubili dvojicu, nije se završilo. Znači, kod njih je to... Pesnicama su ubili dvojicu ljudi. Znači, pa ne, ali znači, nema smisla da tučeš mrtvog čoveka. Mislim, strašno. Kad se vratimo na sport, inače... I to je taj sport prenet i na naše navijače. Juče sam pričao preko društvenih mreža s navijačom Slobode iz Tuzle. Ja sam volao Slobodu iz Tuzle, redovno mlatila Partizan u bivšoj Jugoslaviji. To im je bila penicilin. Tako da, eto, ima još uvek se zadržalo i to da se navije za takve klube. Čuo sam da su naši mladi futbaleri ušli u finale. Ušli u finale i da im je bilo lepo da su slušali... E, ali sad ako ne osvoje, ništa nisu uradili. Da, slušali Hej Sloveni. Hej Sloveni umjesto Bože pravde. Da, to je jedan ovako nezapamćen iskren. Ali sad ako ne osvoje, nemoj džaba ne se vraćaju. Pa ne, ali dobri su. Da, naši mladi ljudi su u svemu vlado dobri, samo treba da ih podrži država preko medija. Znači, osnova, još jednom ću reći, da ne ispustimo to, ajmo ljudi, ovo je poruka vlastima, otvorite medije, nemojte da nam se ljudi plaše da kažu istinu. Ali ako si slagao i nabeđuješ nekog krivo i tako dalje, onda za to moraš da odgovaraš pravno, kao i da si počinio zločin neke vrste, jer si nabedio čoveka da je nešto ukrao ako nije. Evo, tu smo bukvalno na kraju. Šta bi ti ovako mladom svetu poručio? Da uzme gitaru ili da uči školu? Gitaru, ne, pre svega školu, kako gitaru. Mislim, nisam ja, za mene je star leta, zvezda leta. Mislim, star leta, da. Šalim se, ja bih Znaš ti šta je to star, kako je to, šta je to star leta? Pa ne znam, to je valjda star leta. Igrala je samo jedno... Ne, ali kaže... Igrala je samo jedno leto. Pa, otko, znam, pa to je novi izraz izmišljen za te mučenice koje jure futbalere, ove one bogate ljude, šta. Ne mogu o njima da razmišljam. To je neko bilo sponzoruša. Verovatno su bile, pa ne, nego jadne vide da ne možeš poštenim radom da dođeš do novca. Ona završi fakultet i onda pređe u star leto. Umesto da radi, a nema gde da radi. Neće niko, umesto da radi u nekom naučnom institutu. Da li će bude nekada taj neki fakultet za star leto to? Pa ne, ali treba da... Šta muškarci, šta, kako oni, neki su bili živolo? Starletani, da, mislim i oni... Starletani. Pa ne, znam, ali to je sve strašno. Mislim, ja sam za to da se uči škola, jer bez škola nema ništa, zato što je škola... A ne damo žarka, deca su kriva i nek ponavljaju, nisu ništa učili. Žare je genije, mislim, on je večiti. Kako ne damo, valjda ste ga rekonstruisali. Pa ne, bila je... Nije još rekonstruisali. Mi ti ne damo žarka i... Ne damo žarka. Deca su kriva, valjda je, da. Valjda je rekonstruisan bar Žarko, ako nije Dinkić. Da, da. Vidjet ćemo šta će biti. Ne, ja sam za to, poruka vlastima, podržavam rekonstrukciju, jer je, iako sam odmah prihvatio tu psovku našu srpsku, jer treba stalno menjati nešto. I sve te promjene mogu da nam donesu dobro. Ako budemo učmali, kao što je to uradila moja stranka koju sam osnovao, Demokratska stranka, i napravila preduzeće i uništila, pojela samu sebe, a neko da je belo profitirao na tom. Sad će Mićun da me napadne jako, boli ga ovo. Tu ste po godinama, da. Da, da, da. Da, ja i oni i Krka. Ne, Krka je... Boga mi, Gosim Krkobabić još malo ako ostane, ispričat će nam kako je svet nastao. Da li će se neko kroz 100 godina sećati još vice o Krkobabiću, osim samo Krkobabiću?
I ja sam mislio kad sam gledao kao mali dinastiju da se to nikad neće ostvariti, ali oko nas, Boga mi, pa, dinastija je, je na nivou. Sada radiš, da, to je to, moj Vlado, ali u svakom slučaju poruka je otvorite medije, ako ti možeš da pričaš, ako sam ja mogu na fogon, uništiš je nam i taj radio, sve ode. Ajmo da otvorimo medije za narod, ali za narod koji konstruktivno živi život i želi dobro i da vlast bude ne sama sebi dovoljna, nego da radi, naravno imaju oni dobre plate, ne brinem se ja za njihov opstanak, ali pored toga radi za narod malo. Ajmo da, da nekako podignemo samo standard naroda, to je najvažnije. Dođu smo, moramo da se rastajemo, došlo vreme da se iz kafane krene. Naša bio, kafa je bila. Naša kafa, naša. Kao i uvijek. I upite našu kafu. Kažem, dođu smo do kraja, sutra nastavljamo. I šta da vam kažem, pratite politička zbivanja, sve vas voli Vlada Đukanović, budite mi pozdravljeni i ostanite uz Kopernikusove kanale.